Majka kontroverzne za drugarke Miljane Kulić, Marija Kulić, juče je otišla u bolnicu kako bi operisala štitnu žlezdu. Poznato je da je Marija onkološki bolesnik i da je to glavni razlog što se odlučila na ovaj korak. Kulićka je operisana, a sada se oglasila i otkrila kako je sve prošlo. Operacija je prošla super, ja se odlično osjećam, sve je super, hvala Bogu, benigno je. Dobro je da sam izvadila štitnu žlezdu, ja sam godinama pila lekove za nju, nije imala nikakvu funkciju. Super se osjećam i nadam se da ću danas izaći iz bolnice, rekla je Marija. Kako ističe, njena ćerka i dalje ništa ne zna. Miljana nije znala da idem na operaciju i bolje što ne zna. Nisam htjela da se sekira, ako je već u zadruzi, ne mora da zna šta se sve dešava napolju. Reći ću je kada bude izašla, objasnila je Marija.